Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli na ovu epizodu ljudi, danas igramo, ajmo reći jednu Super Mario mapu u Fortniteu. Ljudi, nadam se da ćete uživati u ovoj mapi, lupite 3000 lajkova ako želite još ovakvih mapa, lupite taj subscribe da postanete dio najjače mafije, zapratite me ljudi i na Instagramu, a možete posjetiti KC-ov kanal koji se nalazi dole u deskripciji, pa mu svi nabacite taj subscribe, a da mi ljudi mnogo ne duljimo, idemo brzo u video. Kreni dede. Dole u desnom ćošku vam se nalazi Support Creator. Kada kliknete tu u prazan prostor upišete velikim slovima SH ime HD. Nakon toga postajete najjači mafijaš na Balkanu. A, B, C, D. Why are we still here? Just to suffer. B, C, pa jesi zdrav umozak, dijete? Pa nemoj ni svirat međede, jedan moramo preći mapu. A tati je, vidi me, vidi me! Prost, vidi. Opa! Ne, ti misliš da si jedini, Bož... le mene. A, buraz, možeš ti ovo, gle. Ma prekini, ma prekini. Treba preći mapu. Gle. Treba nemoj, preći mapu. Ja a idem. A gle, mojemo. Znači, ja ovdje. Ljudi, gle. Inače... Opam, viš kog sam ja? Ljudi, nemojte ga uopće slušati. Uglavnom, ko pređe ovu Fortnite mapu prvi? Dobiva 5000 V-Bucksa. Znači kad se ne smiješ preći. Ne smiješ preći prvi ljudi. To je oklada. Znači oklada, ja i kad se rekao da ja ne mogu biti bolji od njega. Ja moram se da ja mogu biti bolji od njega. Razumijem. Ja ću proći prvi. Ljudi, pišite dole obavezno komentare. Naspamajte ko će bolji, ko je bolji u ovoj Fortnite mapi. I pišite mi koliko vam se sviđa od 1 do 10 ova mapa. Meni je mapa Brozmi 50. Ajo, ljudi, kakav noob! Pao je, ja ode dalje. Ljudi, ja sam vama rekao, nemoj, nisi... I moram burati. Tati, nisi ništa ni znao. Nek si pao! Pa nisam se vratio, ja sam vratio checkpoint, prijatelju moj. A, ni to fora. Fora. Banana! Banana! Ma tebe treba vrijeđat, tebe treba... Evo je šta banana, ljudi, čujete ga. Krastavac najjači. Uglavnom, da ljudi, pišite u komentare obavezno ko mislite da će pobijediti ovu mapu i pišite koliko vam se sviđa ova mapa od 1 do 10. Ja mislim jedno 90. A buraz, a kak si prošao ovo? Pa skočio. Kude trebam skočiti? Pa skočiš. A na one prste, ne, na ono, na ono kuku kao ne da, smiješ. Da. Jebem li ti miša? Evo ga, opsuje mišeka opet, pa to stvarno nije miša. A buraz ne, ovo će režija cenzurirat. Neće ljudi, režija još ovo, boosta režija, boosta ovo psovanje mišeka. Ne. Tada ljudi, krugan je jadni miševi, ja više ni nemam miševa u kući koliko i psuje. Pa to je dobro, buraz. Nije dobro, pa to ja sam uzgajao miševe. Miševe ja uzgajao. Ej, prodavaju bio. A zašto ne mene skočit? To mi je baš drago čut. Da ne moš ti... Aha, ja sad moram na kuglu. Okej, sa kugle ovdje. Aha, i tamo onda. Šta misliš? Evo viš tu trebaš skočiti. Dobro, buraz, ali daj se makti, molim te. Aj, prolazi mapu, ja ću pričekati. Ajde. Neš ti mene, znam šta imaš plan. Buraz, nemam! Neću buraz, nema ja vremena pol sata skakati. Vidit ćeš da neću. Ajde sam skočio. Buraz... Ajde, slušajte ovako. Ajde. Ako Šimen to napravi, svi ga, znači svi mu napišteš Šime Tulja. Znači ajde. Svi, ako to napravi, svi Šime Tulja. Neću ja to napraviti, ajde. Gluno jedno, znao sam. Juj, ljudi, on stvarno već to želim napraviti. Ajde. Šime Konjan, ajde ti skoči tamo na onu prvu kuću. Evo, skočio sam. Ajde neću, aj gledam te. A ne, a znam da hoću. Aj neću, aj prijatelj neću. Aj svi, znači svi fanovi, ajde. Znači svi koji pratite Šimeta isto napište Šimeta. Neću, ajde neću, vidit ćeš. A bura slučajno nisam stisnuo space. U ti budalo, nisam stisnuo space. Joj, ljudi. A zato što a sam stvarno mislio ga. Da ćeš mi. A htio sam. Ja nisam htio, prijatelju yes. Moj, nisam. Znam, evo ja ću sad doći, već vidim da ćeš me čekat tamo s time. I znam neću, prijatelju. Hoćeš buras, ali slušaj. Šta mi je sad zalagalo, buraz. A, ljud moj, šta je ovo bilo? Šime, šta se ti katapultiraš nešto, šta je to? Šta je ovo? Šta je ovo za mapu? Ju. E, okej. Okay. Sad, Šime, šta imamo? Gdje je checkpoint ovo, buraz? Sam pokupio checkpoint. Okej. Okay. Da se to čuje?
Lame, srčam! Šta će mi dat lama? Pa dać ti ono što... Dala mi buš. Razumijem. Dala mi buš. Šime! Molim, prijatelju. Jo, prošao ovo iz prve, ne zjeri, ozbiljno. Ja prošao dalje, aj joj kakav sam ljudi, ja kralj, dete mi ove gljive, dete mi ove gljive, ajde ljudi, znači banana for the win, idemo dalje, znači to je to ljudi, najjača banana u igrici, hoće se tući protiv Banesis. Ne. Samo moraš sve iz početka. Ozbiljno, a nema checkpointa? Nema. Oj, ko glupo, buraz. Nije baš dobro. Poši dobro. Glupo. Nije. Ljudi, pišite, je vama glupo. Tebi se sviđa zato što si ti prvi. Ti sad pa kao normalno, si fair neki. Ja ću po svoj TV bakse, ti ćeš meni morat njih dat. Ljudi, da li da kupim Buraz, moj naučić? Sam ti već dao vi baksa, kredit ću dić. Za sljedeću. To nisam, ja ne znam ja ništa. Ne mogu vam skočiti odmah. Ma uvati taj checkpoint, legendo. Ma uvati taj checkpoint, riješi kacija. Ljudi, meni je stvarno žao, ali on je takav čovjek. Šta, hoćeš reći da sam ja loša osoba, a? Hoćeš me vrijeđati? Nisi ti loša osoba, ne znaš igrat parkour, ljudi, morate mu naučiti ga. Da, pa dobra, nisam ja parkour. Morate ga učiti. Znaš, še, jo, ljudi, hoće opsovat onu riječ, bezobraznu reći. Zašto? Zato što, svi vi, ako ne vjerujete meni, kad sam ja snimao Roblox, igrali smo parkour. I to smo bili u avionu, ljudi moji, bježali smo iz aviona, gorećeg aviona. Buraz, mene ubilo. Ljudi, umro čovjek napravdi bo. Nije, šta je bilo, ono što nije crno. Primio sam za ručku od Kenana i sam sam umro. To? E, kad se? Ja mislim da sam ja prešao mapu. Ali ne zezam se. Čekaj, kad ne mreš preći mapu, Buraz. Jesam, prijatelju, došao sam do kraja. Buraz, pa šta to mapa ima, čekaj se. A moram doći do gore, do vrha. Ali kako ću doći do vrha dok kad si ti loš? Razumiješ. Šta misliš, kako se... A Buraz... Joj! Joj! Aj joj ljudi, koliko ne zna ovaj KC. Aj joj ljudi, čekaj da ja vidim. Šta ja ne znam, bog ti Čiroglavac. Evo ljudi, mene vređi, da ću sad da ćeš prestat međa da jedan. Ne, ja sam Čiroglavac, oprosti. Čekaj. Nije to još kraj. Legle. Dobra. Mora se par kura do vrha. Ajde sad. Ajde sad i umre. A čovjeka umro opet. Buraz! Znači, neću igrat. Ja ću sad izaći van mape. Znaš što je napravljeno? Ne! A Buraz, dođi do mene. Aj vrati. Evo, slušaj. Ako si toliko pro. Ako si toliko najjači u tom parkuru, razumiješ? Vrati se na mjesto. A ne mogu doći do tebe. Ne, dođi do krugova. Pa ne mogu se vratit. Možeš se vratit. Ne mogu zato što su neke tube višlje od ovoga, pa ne mogu skoči na njih. Da, Buraz, mene ubije to što pokušavam. A, dobro, okej. Okay. Ljudi kad ne zna čovjek. Nije, nego, na što mi se desi? Ne, opet sam pao! A ja, najretardirani... Ljudi, ćemo čekat KC-a, ajde čekat ćemo KC-a. Pa no, nećeš mi čekat! Slušaj sad, Buraz, ja ti moram jednu priču ispričat. Buraz, ja sam sanjao nešto, znači Bože. Da si sanjao da si mačke ganjao. Ne. Da, slušajte ovu priču vam, onaj spričat, da. E tako vam je to bilo, ja sam vam snimao video sa Šimetom Roblox. I Buraz, ja nešto tamo skako, fulo sam, normalno bio sam loš, mislim nisam ja dobar u tom parkuru, ali nije bitno. Jel to bitno? Nije bitno. E, a bitno je to da je Šime rekao da je on najbolji par... Šime, smijem to reći šta si rekao? Nisam ja ništa rekao. Šime, nemoj da ja sad video da pokažem njima. Ljudi, laže, lopovština, lažljiva. Juju, što laže. Lopovština jedna, la. E, Šime, sad slušaj. Ne čujemo te. Moram skočiti dje coins ili šta? Pa skoči dje coins, skoči međe da je jedan. Dobro, jesam. Ljudi, ja mislim da ću mi otići ovo prejeć prije nego... Jebem li ti, Miša? E, uglavnom da, riječ je bila, mislim, par i ona prosta par. Par, šta par, ne par. Urac, e to je bilo, par urac, ali fali slovo k, ali ja neću reći, znači ne želim reći, mislim, kaže mislim, ovako, vi znate šta se ja reći. Čestitamo, ti nemoj si ti ništa pobjedio, ma ti bude si šuti, najjači da igrač ikad. Šime, nemoj to pričat. Budite ljudi,
Kaže ovako, posjetite moju stranicu. Marko na KC, kojoj piše 96, Marko KC voli, ne smijem reći ovo šta voli. Hvala joj, na igri. Marko, mislim da sam te pobjedio, vidi gdje sam. Znaš šta, kod tebe se samo čuje ova glazba. Kako si izgubio loseru 1. Ljudi, on meni mora dati te V-bakse. Znači ja čekam ne, da uplatiš. Ne, ja čime, da doći do kraja. Ništa. Dobro, uplatit ću, ali čekaj sam da dođe do kraja. Ne, ne. Samo da vidi malo. No. Ne može. Pa gdje da vidi kraj, Bog te isto i ono čovječe. Ali ja sam dogodi, ja sam osvojio. Nikad sam vidio. Dobro, ja sam pa osvojio. Dobro, Buraz, ali čekaj sad da ja družim do tebe. Moja. A šta da leti, Bog te, pa nemam krila. Aj, rode, familije, ništa, da ljudi, čekamo ga. Kad dođe, za 3 sata se javljamo. 3 sata kasnije. Alo, Međede, di si? Ma šta, šta Međede? Evo me gore. Ma šta sad dođe gore? Pa sad ajde, ćeš ajde, dođi gore, ajde ako se usudiš. Ajde, Međede. Pa, mi reći, pa s druge Međede, strane imaš ovu puhalku što te puhne gore. Ti me puhne. Evo tu vidi, dole cvijet. Vidi, tu, tu ispod. A, vidi, vidi, vidi. E, i onda skočiš tu i onda imaš tu parkour. Dobro. I dođeš do gore. Pa da, ali nisam ja park... Gle, nuba. Ne šuti, Bog te doći gore, no čekaj. Ti ćeš doći, još će pas dole ljudi u vodu. U, to jest u provaliju ovu. Odi Međede. Pa ali ide Međede, ja vidim. Ajde Međede. Fiju, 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 fiju. Opa. Dobre, evo me. Opa, došli smo do Arga, kaže congratulations. Brokace, prijatelju. E, gledaj sad ovo. Super heroj. Opet on svojim forama, sad ću se bacit, sad ću se ubiti, znači ne mogu ga ljudi slušati. Uglavnom ljudi, ja se nadam da ste uživali u ovom videu, ako jeste obavezno ostavite taj like, lupite taj subscribe, ne zaboravite me followat na Instagramu, lupite subscribe za kod Marka KC-a, nemojte ga followat na Instagramu zato što uopće niste čuli njegov Instagram jer je mutiran, razumiješ? A ljudi, najvažnije od svega, vi mi uživajte u ostatku dana i veliki, veliki pozdrav!